njegovo zemljište i tako dalje. A nije sigurno bitan za papir brakorazvodnu parnicu. Nisam se uopće ti svađa s tobom, nego sam ti... Jesi. Jer ja tebe slušam od riječi ne... do riječi, a ti mene ne slušaš. Čim su kontra mišljenja, sa tobom ne. Tebi odmah svađa. Ne, nego ti očekuješ da pričam onako kako bi ti pričao. Ne, nego onako kako jeste, da ne razmišljaš uopće, pa da te zabole bilo, pička za taj papir. Nije mi bilo na kraj pameti da to kažem, ne znam što me odmah napadaš, jebote. Zato što si prešla na moj i tvoj odnos da se pravdaš opet da smo mi imali seks ili nismo imali pitala seks. Pitala me Ivana. I kako on bježo van kroz to, nije te pitala za nikakav seks. Mi, pa mi nismo imali seks, mi smo imali pokušaj seksa. Ne, on je rekao poslije onog sinoć što sam vidio, nešto tako je bilo. Ja nisam reality, nisam brak započela u realityju. Da bi ga ovdje završila. Kako nisi? Nisam. Ja sam se vjenčala napolju. Pa vjenčala se napolju, ali si započela brak u realityju. Ne, nego vezu. Pa vezu koja je manifestirala se u brak. Prešla u brak napolju, ne u realityju. A di se vjerila? Napolju, Sarajevo. Me vjerio. Oni su meni jako čudni, oni se mogu rastaviti u realitiju, sve sad je meni čudan taj papir. Sad mene taj papir tek počeo mučiti. Jako su mi neobični. Ajde pričaj starom, tara ti je mnogo bitna u životu. Jeste, svi ljudi sa strane, da vidim mišljenje ljudi. Znači, mogli su se rastati, ona može imati dečka, oni su mogli preknuti, sad ne mogu potpisati papir. Sad tebi čudno. Što ti nije bilo čudno kad se jebavala sa Ša što nije tražio razvod? Tražio, nije on nego Ivana. Nije on, nego Ivana. I on i ona. Ivana, kad mu je stigao papir, on ga potpisao. On prvi rekao ovdje. Dota ti nije predstavilo problem ni što je oženjen, ni što je 7 godina u braku, ni ništa. Daj, ne seri vam, uvali ste se od početka. O kome pričaš ti? Ja sam bila na polju, jebote. Vidjela i kad ti je rekao kako bi te izjebo i šta bi uradio. Šta su bitni Tara i Ša? Da, zašto? Napad sad na nju i šta su bitni Tara i Ša? Ti imaš odnos sa mnom ili s njom? Pitam te. Ja sam rekao samo da mi je čudno. Ne razumijem. Ne, ona razgovara tako sa svakim i sa mnom. Šta bi se čudila da ti napušiš kontra nju? Evo neću. Evo neću, sad pričajte što hoćete. Evo ja neću. Kad on bude, ja ću ga potpisati. A ja neću. Boš strašno. Nelogično je strašno. Da, strašno mi je da se druže ljudi sa mnom i s njim. Strašno mi je. I da mi budu tu kao balans. Nije mi samo strašan Đedović. Što ti je tu problem? Jer je objektivan. Šta da radi? Da mu kaže? Da. Tebe godi, ti si vratila sa mnom. S njim sam bliže zato što ukumačamo tu za Matiju, savjetujem se neke stvari. Ti si s Filipom, on nema nikog, jednostavno to je ta ekipa. Što se ja sad ne bi trebao družiti sa Tarom koju znam godinu dana duže nego Dejana? Ne, nego Tara me iznervira. A šta sam ti znao iznervirao da bi ti meni govorila da se ja jebavam, brate? Pa ti se ovdje jebavaš s Filipom, da razumem, baš je ružno. Što sad vas dvoje mene napadate u tom demonu? Ne, ti si mene, brate, sad upravo izvređala, žena, bez razloga. No comment. Bukvalno bez razloga, ovo ti je treći put, brate. Izgubila je pojam o... Čemu to ponašanje, brate? Totalno se pobrkala žena. Ma nije moj problem uopšte njim. U međuljudskim odnosima. Prvo, ja se družim sa Dejanom, sa Dalilom sam korektna. Sve je napad, odmah skoči. Filipe, ja se družim sa Dejanom, sa Dalilom sam korektna. Ja se s Dalilom ne družim, Dalila ima dečka, Dalila ima tebe, vi provodite vrijeme zajedno, ja i doću. Ma znao sam da se iznervira čim dođe. Čemu vređanje, jebavala, pa što ona radi s tobom, onda se ona jebava s tobom, pa daj molim te, nek me batali, brate. Pritom ni na jedan način ja ju nisam uvredila od kad sam ušla, niti je ružno iskomentarisala. Tebe ni ne komentarišem jer si uvijek besan. Ko po iglama, ko po jajima dođe da mi izvređa. I onda kad je bila besna ona za mentora, kao ovaj osmi govori da te jebo, na što to liči, sad onda ovo. Da, glupo reći je ja kasno. Brate, ništa je ružno, devici nisam uradila, katastrofa. Izvini u njeno ime. Kao da se on iz
Fuj, fuj, fuj. Šta je fuj? Ovi tvoji tandemi. Ovo koji tvoje udruživanje ja sa ljudima koji će tebe uvijek da podrže. Ja, sram te. Koliko si ti u filmovima. Samo sam se okrenuo prema njoj i kažem, više mi ništa nije jasno. I cura kaže, nije ni meni jasno. I ti nju izređaš. Da se ona jebavala sa ša. Ne, nego ti kaže, meni sad više, ja sad počinjem da sumnjam. Ona kaže, ja počinjem da sumnjam. Da, počinje mi biti čudno. U šta ti sumnjaš? U šta ti sumnjaš? Šta oko tog papira se vi nešto? Kad sam ja tražila, šta si mi ti rekao? Da, zato što sam smatrao da će to biti odlasci van, u kancelarije, po sudovima, advokatima. Jel ste oboje ovdje? Tako sam mislio da će to bio. Boli me, kurac, evo sad neću, pa sumnjaju što hoćeš. Sad tek vidim da si onda reagirala dobro. Da, želim da se i taj papir riješi, da me ni to ne veže za njega. Ima pravo i da ne želi potpisati. On ima pravo da nas jebe ko sanjske koze, da kaže neće potpisati. Šta onda? E, onda ne ide sporazumno, nego onda se sudi. Kužiš? Sad se ja bojim da ju vani ne počne drkat. Ovdje kao sve laganica, neće on, neće ona i onda ju vani počne zajebavati. Pa ja moram iz Crikvenice dolaziti ovdje da ona potpisuje i ide po sudovima. Zato sam rekao, trebamo ja i ona razgovarati s nekim ko više zna o tome. I to je Marko. Nemoj da ga vređaš, a Danilo kaže, u milijon situacija bih ga izvređala, rekao bih mu zvlašta, voli u pisnosti, klik da ona kaže, se hranila, pir ga, figurativno, da, a on ustaje, sam vređa, je rekao da je on kovo, bojma, nenog, i on se na to smeje. Dobro, Miljana, reci pa da kaže nešto samo jedno.